Dobro jutro! Ha? Ja nameštam svoj krevet svaki put kad ustanem. Ja to ne mogu. Zdravo! Moje ime je Nastja. Ja sam Stacy. Ćao! Vidi šta ja umem da uradim. 1, 2, 3. Tada! Spremna sam. Ja to ne umem. Naučit ću te. Okej. Goodbye. Wow! Možeš mi pomoći slobodno. Ne mogu. Ne možeš? Okej. Ha! Ti se igraš, ha? Tadam! Želim i ja. Dođi da se igraš sa nama. Ne mogu to. Dobro ako nećeš. Ups. Pas. On želi da jede. On jede. Želiš i ti da probaš? Ups. Ne. Ne mogu. Okej. Aću. Možda imam neku alergiju. Igrajmo se onda napolju. Sad ću te uhvatiti. Ne mogu da uradim ništa. Aha, mogu. Mogu da kuvam. Yummy njami. Moram da je ukrasim. Ukrasi. Oj, moram ići kod Stacy. Treba joj pomoć. Devojčice treba da pomažu jedna drugoj. Ćao. Wow. Počet ćemo da ukrašavamo. Mogu i ja da probam. Molim te, želiš da probaš? Aha, okej. Wow. Drugari, treba da pomažete jedni drugima. Prelepo je. Da. Lajkujte nas. Subscribeujte se na moj kanal. Ćao.